u avu idemo. Kako? Imate zakazano. Nemo. A vi ste? Marko Bastać. Marko Bastać. Što je Marko Bastać? A kod koja dolazite? Kod urednika. Ili zamenik urednika. Ko je tu? Dobro, prijatno. Stvarno nije tu, ali može zamenik. Izvolite. Treći stajce, vidimo. Da, znamo. Toga šta lažemo, šta ne lažemo, to je opet posebno biće. Molim vas da prestanete da snimate. Ako možete, ako želite da pričate. Ovo je, što ste nervozni? Ako želite da ste došli da pričamo, ajmo da pričamo ovako za sebe. Molim vas, izađite, napustite. Evo što vi tako pričate samo. Evo što svaki dan da plasirate laži, da pričate sve i svašta, i onda odete na televiziju i pričate. Kojim sastavim? Sa kim sastavim? Što ste nervozni? Vi ne možete samo da zakazate. Dobra, što ste nervozni? Ko može i kako? Došli smo normalno razgovarati. Ne možete da dolazite tako. Što ste podigli ton? Kako možemo samo? Šta vam je? Ne možete da se najavite pa da dođete kao ljudi. Kome i kada? Normalno. I sad smo kao ljudi, nećemo se vređati. Samo vas pitam, kome i kada da se najavite? Morate, možete da se najavite telefonom, sekretarici. Telefonom se... Imate i brojeve telefona, naše nije problem. Jo, stvarno nema vaš, ali... Pa imate duše. Dobro, neći drugi broj. A znači, vi nemate vremena danas da nas primite na ili takav, nećete? Na takav način. Na ovakav način. Ajde ovako. Znači, ja ću sad vama najavite, da ostavim ovde papir. Kad se lepo najavite, da objavite demanti, pošto ste apsolutno sve slagali. Naravno, po zakonu. Ukoliko ne budete objavili demanti, naravno, ja ću vas tužiti. Naravno. A onda ću Blagovića povezati sa Sinišom Malim i sa svim privatizacijama koje ste radili. Pa vi vidite da li hoćete da lažete svakog dana u vašim medijima i hoćete da plasirate laži. Znači, ja ne znam odakle vam te informacije, osim ako ste ih dobili od poreske policije, koja istog dana pričala s tim ljudima u toj firmi, pa onda dostavila vama preko Siniše Malog informacije i Blagojevića. To je druga vrsta priče, ovde govorimo samo o tome, samo o sastanku i o načinu koji ste vi upali u redakciju. Dobro, izvolite, niko nije upao, ušli smo na vrata, jesmo smo stali ovde, on sam ulaz, tako da... Sada čuo gospodin sa portirnice. Ne znam što ste čuo. Znači, mi smo ne možete pričati, ne možete pričati, da smo upali kad su raspustili ljudi. Da li bi ja sad da dođem u opštinu? Vi možete u opštinu da uđete potpuno slobodno, ja čak nemam ni vrata, možete da uđete duši sa to kancelarije. Mislite da je red da se tako ulazi? Vi nešto krijete, nekto li da li možemo da uđemo, rekao sam nama možemo. Možete lepo da se najavite, imate pravo po zakonu, naravno, nikakav problem. Dobro, ja očekujem to rešite jako brzo, ako rešite, ja ću tužiti i vas, i Blagojevića, i objaviti sve, ali objaviti sve što... A nemojte da pre. Ne, ja ne pretim. Znači, Goran Vesić, svakog dana, dostavlja informacije, pokušavajući da skloni frku sa njega, nameštajući Sinišu Malo. Vi znate ko je vaš vlasnik i u kakvoj vezi je sa Sinišom Malo. I znate od koga ste dobili informacije. I od poreske policije, koji je ovamo uključena sa Sinišom Malo. Sve što se tiče naše vlasnice stoji transparentno, je stasno, ko je stasno, šta je. Prema tome nema razloga da se zbuđujete na pretinu. Ne pretinu, vi ste jedini pretinu obezbeđenja, ali prije stojno smo izašli.